Gledate Glas javnosti, ja sam Snežana Đorđević. O mukama profesora Jovana Marića razgovarat ćemo u narednim minutima, o tome gde se stalo sa svim onim što je njega zateklo u životu. Profesor Jovan Marić je psihijatar i profesor medicinskog fakulteta kao i pravnog fakulteta. Hvala vam, profesore, što ste izdvojili vreme za Glas javnosti. Hvala vama što ste odabrali ovu temu, jer ja smatram da televizije treba budu edukativne. Ja kao profesor uvek sam želeo da budem edukativan, da ljudi nešto nauče. Gde je greška? Gde je moja greška? Da ne čine drugi ljudi. To je najvažnije kazati. Dakle, ja sam napravio... Sa vama smo uvek razgovarali o psihijatriji, o problemama, pa dobro, o temama raznim. I ovo je na neki način psihijatrija. Ali sada govorimo o vama i o vašoj muci, o vašoj priči, koja već danima je u medijima, da vidimo gde se do sada, gde je došlo, koji je trenutak sada u pitanju najaktuelniji. Evo ovako. Najkraće moguće. Dakle, moj život je malo komplikovan, verovatno život psihijatra je čudni komplikovan. Imam tri braka, tri razvoda, tri deteta sa tri različite žene. To je početak. Treći brak je velika razlika u godinama. I moj brat, stari godinu dana, je razgovarao sa mnom što sam se ja oženio. Priznajem, to je bila greška, razlika 32 godine. Ja sam imao 60 godina, ona 28. To je katastrofa. Ali ja sam bio direktor, njoj je direktor, ona je mlad psihijatar. Ja sam mislio da ću ponovo psihijatriju nekako da osvežavam zahvaljujući njoj i tako dalje. Koja ona imala motive, to vredi da se diskutuje. Ali u svakom slučaju, rodio se sin i ona kaže jednu rečenicu koja je vrlo značajna. Ti imaš dve čerke, ja sam imao dve čerke iz prethodnih brakova. Ja, star si čovek, 60 godina sam imao kad sam dobio sina. Umrećeš, obezbedi sina na neki način, imaš neke imovine, tako dalje. Ja zaključujem, to je normalno, i napišem ugovor o poklonu. Ugovorom o poklonu, jedan stan veliki 130 kvadrata opredelim sinu. Ali, ključna stvar, dragi gledalci, ne napišem, je prva moja greška, ne napišem da ostanem u tom stanu do smrti, nego samo jednostavno poklonim stan sinu. Dobro, nije vam tad to pao na mene. Naravno, tek sam se... Ne znam kako advokat vam nije sugerisao tako nešto. Pazite, 7 meseci je imao kad je supruga insistirala da obezbedi, da živi danas sutra sa sinom i da ima neku imovinu taj sin. 7 meseci ne poklanja se stan sinu od 7 meseci. Malo neobično, ali dobro, to sam učinio. Vi ste prihvatili to. To sam učinio i kad se desio razvoj, moj brakovi traju jedno 10 godina i od velike postoga ide na loše, ali dobro, to je druga priča. I razvedem se i ona kaže, izlazi iz stana, stan je sina i ja sam staratelj, ona je staratelj sina, kao supruga, majka, tako sinovi, majke i tako to, i izlazi iz stana. Kažem, neću izađem iz stana, šta ti je bre, ja sam kupio taj stan, znaš da sam ja uložio pare u taj stan, moja ja bio direktor njoj, redovni profesor, sami ste rekli, na pravnom fakultetu sam predavao, na defektološkom fakultetu sam predavao u Foči. Za sobom imate puno knjiga, pisali ste. Etiku sam predavao, pa sam bio sudski veštak, pa sam u Hagu sam veštačio nekoliko puta, nećete verovati. Bili ste ambasador, to je jako bitno da kažemo. To je vrlo važno da se kaže, jer sam bio ambasador, šta je važno? Važno je, pazite sad ovo, kad je trebalo, bio sam ambasador u Nigeriji, tad sam već bio razveo i on je dobijao, naravno, uredno sve vreme, alimentaciju. Moja plata bila velika, on je izboksao 40%, njegova majka zapravo, 40% od plate. 1860 evra svakog meseca je dobijao. Ponavljam, 1860 evra, ogromne pare, kad sam se vratio iz Nigerije... Imate još obavezu alimentacije prema sinu, on sad ima 21 godina? On ima 20 godina, da. E sad, pazite, tad je imao 15 godina.
manje od 15 godina kad sam ja bio u Nigeriji, odlazio i tako dalje. I sad vraćam se ja i kažem, hoću ponovo da viđam sina u Centru za socijalni rad. U početku su posebni tretmani, uslovi i tako dalje, a posle toga možemo se viđamo kako se dogovorimo i tako dalje. Kaže, znate, sin ima 15 godina, sa 15 godina moramo njega da pitamo njegovu majku da li želi da se viđa s njime po našem zakonu. Već od 15 godina dete ima ogromna prava. Od toga da li će da se operiše, neće da se operiše, koju školu će da ide i tako da je sve dete odlučuje od 15 godina. Kaže, pitajte ga, misli se, do tolike pare dobija od alimentacije 50.000 evra, pa da će da se viđa sa ocem, otac nije ni gubav, ni grbav, ni ne znam šta, da ispade nešto nezgodno. Pa, otac je otac, bez obzira. I posebno, otac je posebno, ali kažem da ima nešto dok će ga da bi se stideo oca i tako dalje. Šok me dočeka, kaže, razgovarali smo sa sinom i njegovom majkom, oni ne žele da vi viđate njega. Šta da radite, kaže, imate pravo policijom da dovodite sina na viđenja, pa deću policijom da dovodim sina iz gimnazije, naravno interesuo sam se kakav je učenik, šta studira i tako dalje, upisao je fon i to sve, ali sve je posredno preko nekih prijatelja, informacije. Nosi vaše prezime. I nisam ga 7 godina video. Ja ne znam kako on izgleda. Kad bi im pokazali 3 mladića, možda po fotografijama bi i prepoznao njega. Ali i on mene vjerojatno zna preko medija. Ali sa čerkama ste u kontaktu sa njim? Naravno, sa čerkama. Znači, da li imate u vidu... Starije je jedna čerka, živi u Americi, udata je tamo, ova druga je psihijatar, radi u Dragiše Mišović, ima i sina, unuka imam, i tako dalje. Što znači da je možda majka uticala na... Naravno, pa je, pa nema šta, pa ne može 10-15 godina, ne može on sam da odluči. On ima sad 21, može sam da odluči. Sad ima 15 godina. A ja sam se ponadao, možda on mora da, on onda bude, kad je napunio 18 godina, on mora da zastupa svoje interese na sudu i tako dalje. Mislio sam, možda neće dati saglasnost advokatima, nisu imali punomoć. Međutim, na sljedećem ročištu doneli su punomoć koju je on potpisao da ga advokati zastupaju oko brakorazvodnih tih imovinskih i drugih pitanja vezano za njegovu majku, odnosno taj razvod i taj... Ali on uopšte ne želi da usliši ono, da čuje ono što vi njemu poručujete već danima kroz medije. Pa slušajte, pa ne samo to, nego ja sam mu napisao jedno pismo prvi put posle toliko vremena, ali dobro, majka je napisao mu pismo da se vidimo, da raspravimo, da prodiskutujemo razne stvari. Imam čak kuću jednu u Bijeljini, ja imam nekih nekretnina, Bogu hvala nisam siromašan i tako dalje, i tu kuću u Bijeljini na kojoj piše na fasadi zgrade Marića kuća, dakle jedna vrlo lepa kuća moga oca koji je advokat, narodni poslanik i tako dalje, ja sam rastao bez oca, komunisti su streljali oca, nisam ga zapamtio, bio je političar pre drugog svjetskog rata, narodni poslanik, pašće radikalne stranke, nisam ga zapamtio i sad kažem, sin će da raste opet bez oca kao ja, ponavlja isti jedan model. Nije dobro, naravno, jer ja se sećam da sam morao da uložim mnogo svoje psihijatrije i psihijatrijskog znanja da obradim niz situacija, jer me gajale su majka i tetka, ženske figure i tako dalje. Ali to je neka druga priča. Dakle, odem u Centar za socijalni rad, pitamo sina, kaže, ne želi da se viđaju sa vama, dajte mi to napismeno. Kaže, mi to ne dajemo napismeno. Pa nemojte da zovem ministra, morao sam da zovem ministra da... preko toga dobijem napismeno da ne želi da se viđa sa mnom. Sin, jer mi to treba za sudske procese i tako dalje. E sad, kako može da se poništi ugovor o poklonu? To je važno za nauk vašim gledaocima. Ne može nikako. Može samo da se dokaže da sam ja bio lud u to vreme i tako dalje, što nisam. Ako smo se potukli, ja i sin, i ako on ispoljava neblagodarnost, to se tako kaže, neblagodarnost poklona primaoca. Ali kako se to može dokazati da pokazuje neblagodarnost? Neblagodarnost poklona primaoca. Ja sam se raspitivao, ja sam imao težak oblik korone, bio sam gotovo na samrti, 2 nedelje bez svesti, umro, tako reći, ležao sam u Dragiše Mišovića, to je bilo pre godinu dana, kraće od godinu dana. I mislio sam to, da može da bude neblagodarnost sina, da nikada nije obišao oca u bolnici, nije pitao šta je sa ocem i tako dalje.
to može da se tretira. A možete to da ubacite sa advokatske strane? Zavisi od suda, od sudije, kako će to ceniti i tako dalje. Može ovo da se sada, ovo to sad ću da koristim, da on mene izbacuje iz stana koji sam njemu poklonio. Dakle, ja sam stan od 120 kvadrata poklonio sinu. Dobija stan, ali se nisam obezbedio, opet, dragi gledalci, ima velika greška što nisam napisao u tom ugovoru o darovanju stana da ostanem u stanu do svoje smrti. Što se nekako i podrazumevalo. A to se podrazumevalo, pa se on ima 7 meseci. Ja detetu 7 meseci poklanjam stan. Pa neće se od 7 meseci, tek sam se venčao sa tom suprugom, ja sada razmišljam da pišem tamo nešto da ostane do smrti, razmišljam o smrti i tako dalje. Tačno je da sam imao 60 godina, da sam bio stariji, da mogu da umrem i tako dalje. Tačno je da je trebalo da obezbedim sina, ja sam to uradio, ali nisam se zaštitio takvom jednom rečenicom. Brak je trajao 10 godina, posle 10 godina mi se razvodimo. Naravno, ona je bila sa mnom u Africi, sam bio ambasador u Africi, 2 puta sam bio ambasador, u Africi sam bio u Južnoafričkoj Republici, bilo je sve lepo, nema govora o lošim odnosima, o razvodu i tako dalje, jer uživa kao supruga ambasadora, ali kad je prestala da bude supruga ambasadora, kad sam se ja vratio da budem ponovo penzioner i tako dalje, naravno, njoj šta je radilo u glavi, to ne znam, ali u svakom slučaju, ja te više ne volim, želim da se razvedem, sada radim, ne volim me, moram se razvesti i tako dalje. I postavi se pitanje toga stana. Izlazi iz stana, stan je sinovljev, ja sam staratelj sina, kaže ona, i ja moram da izađem iz stana. Imao sam ja nešto se borio da ne izađem ovam onamu i to se još razlači na sudu, ali došlo izgleda do kraja, tako da za mjesec, dva dana ja mislim da ja treba da izađem iz tog stana. Jesu vama izvršitelji dali nešto napismeno da vi morate da izađete iz tog stana? Naravno da su dali izvršitelji sve to i tako dalje, ali sami advokati kažu da je to također neblagodarnost da on vas isteruje, pošto ja nemam nikakvu imovinu više u Beogradu, sve sam tu davno prodao i tako što sam imao, nije mi to trebalo i tako dalje, da je to također mogućnost jedna da ja ostanem, jer moram izbaciti na ulicu. Nemam gde. Znači, ko će da me primi, tamo neki rođaci, ako me prime, kogod da me primi će... Da, vi ste rekli da ćete spavati na hodniku ispred... Pa da, rekao sam ispred stana. Kako ćete jesti, kako ćete... Prostem dušek i spavam. Pa, napravim skandal, moram da napravim medijski skandal. Šta da radim? To je jedini način. Ja kažem... I oni dalje, pored toga, ne odustaje. I dalje, pored toga, ne odustaje. Sramota je da će, ja kažem, 50 sljedećih godina, on ima 20 godina, 50, 70, valjda će živjeti 70 godina, 50 sljedećih godina će ga biti glas i upiraće prstom, eno, to je onaj mali što je istarao starog bolesnog oca, ja imam 80 godina. Starog bolesnog oca na ulicu, da nema gdje da spava. To će ga pratiti sljedećih 50 godina. Nemoj to da činiš. Čak sam nekim televizijama rekao, dajte, poznate se televizije Pink, ne znam, Happy, ovo, ono, dajte, pozovite sina da se pomirimo u emisiji. Pomirimo, nismo se svađali nikada, on jednostavno prestao da se viđa sa mnom. Nije bilo reći, nije bilo ničega, nikakvih reći. Kako vi tumačite kao psihijatar da majka ima toliki uticaj na sina? Ah, kako vi tumačite da danas svaka žena gleda sa kim, koliko muškarac bogat, jel bogat, jel ima imovine, nema imovine, kao ljubav za ljubav, ali pare za pare. Mislite da je to bilo u pitanju? Pa, apsolutno, nema druge dileme nego... Ali vi ste to mogli da osjetite ili ste bili zaljubljeni? Pa slušajte sad baš zaljubljeni, kaže se amantes amantes, zaljubljeni, zaluđeni. To je jedna fina poruka, razlika u jednom slovu, ali velika razlika amantes amantes, zaljubljeni, zaluđeni. Tačno je razlika, moj brat godinu dana nije razgovarao sa mnom, stariji brat, zato sam oženio 32 godine mlađu ženu. To je druga greška koju sam napravio, jer, dragi gledalci... Ona je bila vaša studentkinja. Moja studentkinja, naravno, ali već je bila pred diplomskim, tako da pred posljednjim ispitima i poslije htjela psihijatriju. Čak sam ja predavao 2 predmeta, što je retko na medicinskom fakultetu, psihijatriju, tu sam bio šef katedre, i medicinsku etiku.
Tu sam, to je jedan neobičan predmet, mali, na drugoj godini medicine i nju sam izabrao za asistenta na tom predmetu, medicinska etika. I da, jer tu nije trebao asistent, ali ja sam bio već pred penzijom. Ali pomogli ste joj i u karijeri, je li tako? Naravno, evo, kaže, i poslala je asistent na tom predmetu, poslala je docent, posle toga doktorirala, ja sam bio mentor, međutim, molila mi je Slavica Đukić-Dejanović, također psihijatar, ja znam da si u lošim odnosima sa suprugom, ali ona me moli da je umjesto tebe ja budem član ispitne komisije za doktorat, za doktorsku disertaciju, se ne, ti nećeš buniti. Slavice, kako da se bunim, u mom interesu je da ona što pre postane doktor nauka i da postane docent, da ne bude više asistent, a to što se mi svađamo, razilazimo i tako dalje, šta da se radi? Pomozi joj, nek postane docent. I ona je postala docent na predmetu medicinska etika, što nju naravno jako vređa, jer nije na psihijatriji. Znate, kad psihijatar na psihijatriji ne može da postane asistent, onda tu nešto nije u redu sa kolegama. Kolege na neki način gledaju toga svoga budućeg asistenta malo drugim očima i tako dalje i tako dalje, gdje bih to komentarisao. Tek ona je docent na predmetu medicinska etika, to je jedan lep predmet i tako dalje, ali nije na psihijatriji. To je veliki to je velika minus i želja za jednog psihijatra. Aha, minus za psihijatra. Minus za psihijatra, radi na psihijatriji, a nije poslala asistent na tom predmetu, nego na nekom levom sa strane. Jasno, da. I šta se dalje preduzima? Ste vi dobili rešenje izvršitelja? Naravno, ja sam. Za koliko dana vi treba da izađete iz stana? Ne, još to je izvršenje, nego moja čerka diskutuje sa izvršiteljem i pregovaraju da vidimo koliko još mogu da ostanem i tako dalje. Šta oni kažu? Pa oni kažu, vidjet će se, zavisi sad, zavisi supruga ova. Pazite, jer stan, ovo je vrlo važno, taj stan je kupljen dok sam ja bio u braku, drugom braku svom, gdje se rodila čerka Jovana, ova što je doktorka. I jasno, da, sad, da. 2019. godine je kupljen stan. 19. godine. 2001. Zajednička imovina, ja sam bio u braku sa suprugom broj 2. 2001. godine, 1999. je kupljen stan. 2001. godine vanbračno se rađa sin Mateja. Već je brak 20 godina trajao, već sam rekao, moj brak obično 10 godina traju, ovaj je trajao 20 godina sa čerkom i krenulo to traljavo i tako dalje. Nije supruga žela da se razvede, ali supruga, žena sa kojom sam dobio sina Mateju, koji je rođen vanbračno i tako dalje, insistirala da se što pre razvedem i što pre oženim sa njom, mogu da umrem, pa će to bude probleme oko imovine i tako dalje. Zato sam ja napisao taj ugovor o poklonu. Ja se razvodim. Znači, 1999. godine kupujemo stan, ja i supruga, kao bračna tekovina. Stan iz braka. I ona ima pravo na taj stan? Čekajte, nema Danijele, nigde nema sina, nema ničega. Ja sam u braku sa suprugom broj 2. Razvodi se taj brak. 2001. godine se rađa Mateja, a tek 2003. ja se razvodim. Taj brak sa kojom suprugom kupujem stan. I ona dozvoljava da vi ostanete u tom stanu i ne traži. Naravno, pola stana je njeno, pola stana je njeno, pola stana je moje. Ali kako nije tražila pola? Ne traži, nema kako. Ona ni znala da sam ja poklonio stan sinu. Jer je Danijela, supruga sina, insistirala da baš taj stan koji je jako lep, veliki, 120 kvadrata, četvorosoba na lepoj lokaciji i tako dalje. Da druga supruga je obezbeđena stanom? Obezbeđena je, da. Naravno, da poklonim taj stan njoj, ja sam to učinio. I doznavši za tako nešto, supruga broj 2, majka moje čerke, za koju je kupovan taj stan, jer čerki treba darivati kad završi medicinu, da dobije stan.
i mi smo tu spremali i tako dalje. Kad je doznala da sam poklonio stan sinu, vanbraco, rođenom sinu, naravno tužila me za poništaj ugovora o poklonu. Jer nisam mogao pokloniti, ne mogu pokloniti ni čašu nekome, ako je to čaša zajednička sa vama, pola vaša čaša, pola moja, ja ne mogu pokloniti nekome. Znači, nisam mogao pokloniti taj stan i tužila me da sam učinio jedno delo koje nije pravno moguće. Ali, kako znate, se to završilo? Pa završilo se tako što je sud rekao da je to pravno moguće. Kako sud rekao, da vam ne pričam sad dalje o sudovima, o njegovom advokatu. Da, znate kakav je to advokat? Nije lepo da pričam, ne bi pričati o advokatu. Bio sam u 7 emisija sa njegovim advokatom. Pazite sad, oni mene zovu kao drugu stranu, Happy, Pink i tako dalje i tako dalje, razne televizije, zovu mene, se kao branioca jedne strane i advokata s druge strane. Zašto ne zovu mog advokata, neka se dva advokata sučele oko toga kako je moguće da stan koji je zajedničko vlasništvo kupljen u braku, koji je još trajao 4 godine zajedno sa suprugom, nije zajednička imovina mene i prethodne supruge, nego je stan moj, jer sam ja kao više zarađivao. Pa to se ne gleda tako, po Bogu, to znaju svi pravnici. Pa slušajte dalje. Pošto smo se to borili na sudu, dođe do apelacionog suda. Apelacioni sud je viši sud. Naloži da niži sud još jednom sasluša mene i moju bivšu suprugu, ovu broj 2, za kojom je kupljen stan, kako smo sticali novac, koliko je ona zarađivala, koliko se nazvala, ona je snimala neke ploče, lepo peva i tako dalje, imala je svoje... Čime se bavila? Bavila se, ona je pravnica, ali više je pevala po kafanama, lokalima i tako dalje. I vodila je, pomagala je bratu, zajedno su držali Nanu, kafić Nana, čuli ste verovatno za kafić Nana. E, u toj kući sam ja stanovao, u toj kući ona živi i tako dalje, tako da je ona bila imućna. U svakom slučaju, da se, znači sud, viši sud apelacioni, naloži nižem sudu da još jednom sasluša mene i tu suprugu, da vide kako smo sticali pare, kome smo namenili stan. Stan smo namenili čerki našoj zajedničkoj, u to vreme nije bilo ni mate, ni nikoga, to sam već rekao. I ja se teško razbolim od korone, jer sam preživeo. 2 nedelje sam bio mrtav praktično, pa posle još nedelju dana mrtav praktično, ali sam preživeo. Lekar pored mene 30 godina umro, lekar pored mene 40 godina umro i tako dalje. Ja preživim. Oni, pošto su doznali da sam teško bolestan i da ću da umrem, pričam vam sad o tom advokatu koji je sa mnom bio često u emisijama, oni ne postupe po nalogu apelacionog suda, nego predmet dođe na niži sud koji treba da uradi šta je naredio na apelacioni sud, jel tako? Da ponovo otvori predmet i sasluša glavne aktere, mene i bivšu suprugu, kako smo sticali novac i tako dalje. Taj sudija novi kaže, ovde je sve čisto, imamo dovoljno elemenata, da vam presudimo, zaključi raspravu i potvrdi to da je važeći ugovor o poklonu i tako dalje. Možete misliti, a taj advokat to udesi sve i postavi sudiju koga je on želeo, jer advokat ima veze, samo sticajem okolnostima, moram to reći, vam sam rekao, dosta sam već to pominjao, da me već boli glava od pominjanja tog advokata Jolovića. Advokat Nemanja Jolović je bio skoro 2 godine u zatvoru zbog čuvene stečajne mafije, zbog podmićivanja sudija. Možete misliti advokata koji podmićuje sudije, i advokatska komora ne briše, ne oduzima licencu takvom advokatu. To je strašno. Dakle, živimo u državi, ne bih sad pričao šta se događa u državi, vi to znate isto kao i ja, ali to je sticajem okolnosti tako. Dakle, niži sud, možete misliti, nije postupio po nalogu višeg apelacionog suda.
i sve opet presuđeno na moju štetu, na žalost. I vi ste onda odlučili da idete u medije. To je bio vaš motiv? Moj motiv je bio da idem u medije. Da idete u medije, to nije jednostavno. Upravo tako da bih iznosio nešto što je neko, ja nisam pravnik, ali meni je logično, ako viši sud, koji se zove apelacioni sud, naredi nižem sudu, vrati predmet i kaže saslušajte još jednom na okolnosti sticanja dohotka, da li je da se utvrdi stan zajednička imovina. Mene je Aleksandre Marić. Ja se nadam da stvar još uvijek nije završena. Neki advokati mi kažu da je moguće da isterivanje moje iz stana na ulicu i tako dalje će ona neblagodarnost poklonoprimaoca. Jer poklonoprimalac mora da pokaže blagodarnost prema poklonodavaocu. To sam ja, poklonio sam mu stan, on mi izbacuje na ulicu. Da li ću uspjeti u tome da još uvijek ostanem godinu, dve, tri, koliko ću živjeti, najviše koliko ja procenjujem, sinu u 20. godini verovatno ne treba stan, može da sačeka 3 godine moju smrt i tad će dobiti stan. Profesore Marić, mnogo vam hvala na ovom iskrenom razgovoru. Volila bih i da na neki način čujemo i drugu stranu, ali oni ne žele, ali tako, da se pojave. Sa vama ste ih pozivali ili bio je samo advokat? Tako? Da. Hvala. Ali dobro, hvala vam puno na ovom razgovoru i svako dobro vam želim i najbolji ishod, ono što vi očekujete. Preživeću valjda. Hvala i vama, dragi gledalci, gledate Glas javnosti.